ljudski i normalno je, bez obzira koliko vaš roditelj ima godina, da je uvek vaš roditelj. I nikada se nećete pomiriti, niti naći... Svi mi uvek tražimo, a zašto to baš, pa kako sa to? I da li mogu da vratim vreme i da li mogu da... To je ljudski. Ali isto tako, s druge strane, je veoma egoistično. Mene je tada bolelo. Ja sam osetio gubitak nekoga ko vam je bio uzor i parametar za sve. I to sam rekao jako puno puta, to nije bilo uopšte niti korektno, niti ispravno prema mojoj supruzi, prema mojoj deci. Ja sam u tom trenutku imao dve ćerke. Život u balansu sa Bebom Dragić, nedeljom u 13 na Blic televiziji.